Zdravo, moje ime je Ivana. Dobrodošli na VR Akademiju 2. Kada je reč o grupnim reklamama, radi se o grupi reklama koje čine jednu kampanju. Cilj je da se odabere pobednička reklama i da se testiraju različite opcije kako bi se došlo do što optimalnijih rezultata. Treba naglasiti takođe da svaka grupa reklama može sadržati jedan specifični format. Za početak, nemojte komplikovati situaciju. Dovoljno je da u okviru jedne kampanje pokrenete jednu grupu sa 3 do 5 reklama. Na taj način ćete urednije i preglednije moći da pratite kako napreduju. Razmislite o tome koji vam je cilj i strateški formirajte reklame u grupu kako biste mogli da što lakše pratite njihov performans. Kada testirate reklame, možete koristiti različite strategije. Recimo, jedna reklama može biti vidljiva na desktopu, a druga na mobilnom uređaju. Testirajte odnos ciljne grupe i reklame kako biste našli pobedničku kombinaciju. Budite štedljivi sa budžetom, na početku ulažite manje količine novca. Kasnije ih možete povećavati postepeno i usklađivati sa novim ciljevima koje budete postavljali. Sačekajte nekoliko dana kako biste videli rezultat reklama. Koristite se metrikom. Fokusirajte se na reklame koje imaju veći broj pregleda i impresija. Testiranje je ključno jer je cilj da odredite koja formula vama najviše odgovara. Možete slušati savete drugih uspešnih biznisa, ali veliko je pitanje da li će vam taj savet biti od koristi. Baš zato YouTube grupne reklame vam mogu pomoći da uz razumnu sumu novca bolje razumete kako ljudi reaguju na vaše reklame i zašto su one uspešne ili nisu.